Teretana kod Tesle. Ćao svima. Ja sam Vučić Jovana, PR menadžer projekta Teretana kod Tesle. A moj prijatelj je Marko Živanović, koordinator projekta i idejni tvorac. Marko ima visokofunkcionalni autizam i ovom prilikom me zamolio da sama prezentujem. Zamolila bih vas da mu ne zamerite na tome. Projekat Teretana kod Tesle je nastao iz naše želje da ljudima damo još jedan razlog više da vežbaju. Uz pomoć organizacija Zbuki i glavnog organizatora, volontera Nišvila, gospodina Marijana, organizujemo prvi niški eko događaj. Na samom događaju bit će štandova sa pametnim ekološkim rešenjima. Glavna atrakcija događaja bit će takmičenje. Takmičenje koje se bazira na proizvodnji količine energije vežbanjem. Takođe, na samom takmičenju će teretane imati priliku da se prijave za drugu fazu projekta. Drugu fazu projekta takođe čini takmičenje, ali takmičenje na kome će teretane moći da dobiju mogućnost da koriste te sprave na mesec dana. Naravno, pobednik je samog takmičenja doneće žiri kog čine organizatori organizacija Zbuki. Naime, o tome ko će dobiti te sprave, odlučit će baš upravo to koliku količinu kinetičke energije proizvedu teretane koristeći te sprave i naravno način na koji će tu električnu energiju da iskoriste, to je gde će da ju usmere. Takođe, stvorili smo saradnju i sa kompanijom Sport Arts. Kompanija nam je izašla u susret i omogućila da novcem koji dobijemo od vas kupimo 3 sprave za vežbanje. Budžet smo raspodelili tako da čak 3200 evra odlazi na kupovinu sprava i na njihov transport. Ostalih 800 evra odlazi na samu organizaciju događaja. S tim što je tih 800 evra raspoređeno tako da 30% odlazi na 30% odlazi na same štandove, 20% odlazi na kupovinu tih, na catering i 20% odlazi na sam zakup prostora. Preostalih 20% bit će raspoređeni tako da 10% odlazi na promociju samog događaja, dok 10% odlazi na neke neplanirane troškove. Takođe, došli smo do informacije da je Srbija jedina zemlja u Evropi koja proizvodi najmanju količinu energije od obnovljivih izvora. Da li ste znali da je Nemačka pre mesec dana uspela da stvori čak toliku količinu energije od obnovljivih izvora da je 10% uspela da smanji cenu računa svojim potrošačima? Energiju koju mi stvorimo sa te 3 sprave, koji iznosi 160 voltčas, ne može da učini to, ali je, priznajte, dobar početak. I na kraju, zašto baš mi? Jer smo uporni i spremni na požrtvovan rad koji vodi do cilja. Jer se ne fokusiramo na prepreke, već na savladavanje istih. Jer smo mi već uigran tim, sastavljen od ljudi različitih sposobnosti i veština, koji kao celina vodi ka uspešnoj realizaciji bilo kog zadatka. Jer smo pre svega dobri prijatelji, uvek spremni na kompromis, razumevanje i prevazilaženje mogućih problema i nesuglasica u timu. Jer smo svesni svojih mogućnosti, ali izlazeći iz svojih zona komfora pomeramo granice istih. Jer smo izuzetno požrtvovani i uvek spremni za akciju. Jer smo spremni da prihvatimo kritiku i čujemo različita mišljenja. Jer želimo da budemo energija koja će privlačiti odabrane ljude da nam se pridruže i da zajedno pravimo prave promene. Zato što smo super.